skida od auspuh od traktora, znaš kako na traktoru bio auspuh. On ga skide, pa kad me pojel, ja kad upiš to, pokaže. Dete sam bio baš 6-7 raz. Prva godina, mada sam bio uzmano. Ovdje dolaz te onimira kao što je to mi. Familija isto dole, ali se urastu. Primao narod nije toliko bilo ni urastu, znaš. Ali sad s vremenom to se gubi. Ako ga mrdne malo, on vidim, poče da mrda nešto kao pijan spavljeno.